Na nedavno održanoj Generalnoj skupštini Svetske organizacije slobodnih zona u Dubaju, dr. Dragan Kostić, izvršni direktor slobodne zone Pirot, izabran je u bord direktora, gde će predstavljati našu zemlju i Evropu. Bord direktora je izvršno telo koje rukovodi tom organizacijom i jeste to na neki način ukazana nam je čast Srbiji, jer ja tamo predstavljam slobodne zone Srbije, a s druge strane i slobodne zone Pirot, zbog toga što na neki način već godinama se mi svi znamo s tim ljudima i jedni smo od osnivača te organizacije prvi koji su pristupili njoj kada se ona osnovala. U Dubaju je potpisan i sporazum o unapređenju bezbednosti trgovine i globalnog lanca snabdevanja. Tamo je potpisan sporazum o safety zonama, to je u poslednje vreme postala interesantna tema. Slobodne zone žele da se zaštite od nelegalne trgovine, žele da budu mesto pojačane carinske kontrole kakve smo mi ovde u Srbiji, a tako žele i u svetu. Ponekada u nekoj od nekih zona možda se i desi nešto što svima ide na štetu. Mi takve slučajeva nemamo, ali smo ušli u jedno udruženje u okviru same organizacije i potpisali smo memorandum o safety zonama, o posebnim merama zaštite, naročito carinske u granicama slobodnih zona. Krajem meseca Pirot će posjetiti rukovodstvo pilot zone Šangaj. Oni će biti tu pred kraj ovog meseca, bit će jedan dan u Beogradu, a posle toga bit će ovde naši goste, njih sedam. Oni su u stvari jedna delegacija, sada smo i u Dubaju pričali sa njihovim generalnim direktorom te slobodne zone, jedna delegacija koja ide da polako utire put njihovoj zamisli, ekonomskoj zamisli One Road, One Belt. Tako da to je ono što su najavili i predsednik Kine kada na sastanku u Evropi kada su razgovarali sa 27 država. Znači Kina na tom putu, nekadašnjem putu svile, a sada nove zamisli na sličnim osnovama, želi da investira novac i da napravi veliku ekonomsku saradnju, naročito u oblasti logistike. Konferenciju Pirotu, pored kineske delegacije, prisustvujući predstavnici svih slobodnih zona jugoistočne Evrope, ali i predsednik Svetske organizacije slobodnih zona, dr. Muhamed Al-Zaruni, koji će pored Pirota nekoliko dana boraviti i u Beogradu, gde će imati sastanke sa državnim zvaničnicima.